kako treba se kretati ulicama. Znate, mislim, to je strašno. Mi vrlo često, kažem, to smo baš pominjali u razgovoru pre ovoga, neki put se tako, mi hrišćani tako sprdamo se, kao, eto, kažem, vidi ove muslimanke, onako zabradile se, pa sve, kao, šta izigravaju? Kako šta izigravaju? Ma oni brz sačuvaju, oni spasavaju svoje devojke, svoje žene. Jer, u stvari, jedno društvo zavisi od zdrave žene. Od zdrave, čedne i moralne devojke. Zašto kažu da Nemci ne mogu ništa Turcima u Nemačkoj? Zašto? Sačuvali su porodičnu strukturu. Sačuvali su svoje žene. Svoje žene su sačuvale. Ona se obukla. Jeste ono to malo čudno izgleda, neobično za ovo društvo, znate. Ali ona je ipak čuva neku svoju čednost, neki svoj moral. A vidi, pogledaj ti mlade hrišćanke danas, Srpkinje, ove po Beogradu, po Podgorici, ne znam, ovde ne poznajem ove krajeve, pretpostavljam da isto svuda. Iscepane, ogoljene, izbušene, istetovirane. Pa šta su to? Znači, to je sve u stvari reč. Priđi, stavi ruku na mene i vodi me da hoćeš.